Turista je onaj koji ide po raznim zemljama. Ima kuću, ali spava u hotelu. Mislim da je on gost u nekoj drugoj državi. Turista, on je kao avanturista. I on putuje i gleda. Gleda za neku interesantnu životinju i slika je. Snima Đurđevo brdo, onda akvapark, Eiffelovu kulu, Big Ben i ima u Jagodini fontane. Turista je neko ko je opasan. Turista, jer opet turista. On plaši ljude i bezobrazan. Turista. Kako? Pa ima motore i ljude. Zbog svega je ljud. Niko ne može ga sredi, veliki. Turistima odu u ovom svetu dosadni i onda oni idu negde drugde. U Ljubičevo, u Jagodinu, onda u Niš, u Ćupriju, u Rumu i još negde. Naprimjer u Dansku, u Tanzaniju. Pa obično se lepo provedu, ja sam se lepo provela. Turista se zabavlja, a u isto vreme nešto nauči u drugoj zemlji. Da vidi kako tamo žive, da kupi nešto tamo, da proba ove specialitete. On tako šeta iz jedne zemlje odakle je krenuo, na primjer iz Grčke, onda treba da stigne u Beograd, on tako šeta, možda bude na bicikli. Uzme neki ranac, u njega stavi neku hranu, saladicu, Bože, ide na Bože kajmak na hleb, pa da jede. Bože, i sladenicu, i da posoli sladenicu pa da jede, viršle. Zašto ljudi putuju? Putuju da bi se kroz ovo odmorili. Od čega? Pa, na primjer, od dece. Još jedan fali da ide na televiziju.